Neće manualno pregledat, mora poslati. Pa kon tam koga boli kura što će neki hajvan tamo imat. Maj Verović. Jebeno. Voli, voli neko. Abijem ja nju onako Voli, da smo voli, isto. ovo, kao alkohol. Sad ću se javit na Facebooku, reći što jedeš govno ti. Napišam se i tebi i tvoje pjesmi u usta. Pa dobro, i njoj su bili ukinuli pjesmu od, ja mislim, 30, ono sama, ono pjesma, ja sam imala 30 miliona kad se isklonu s YouTube. Što? Pa zato što kao to, neki copyright, nešto u spotu kopirala, nešto. Pa dobro, ona je kopirala, ja nisam. Ja nju reklamiram. Gdje je Raban moj zrodio? Rodio se, rodio. Kod konja, Naki. Pa to je priča, aj sečka. I stubina ova. Stubina, vidiš li drvenu stubinu, okreni se, vidiš li drvenu stubinu. Ne. Sad će tebe orast na nije, sam da uđem u ovaj portal, pa da opet uđem u onaj drugi. To ti pričam, pa napravo, evo mene, ej, rapko, sladite. Zdravo. Sačka, ti nešto dam. Nemoj mi to davat, fuj, jaja. Zelena, pokvarena. Koliko ih to ima sam? Samo? Od gdje si urovio? Od gdje si to urovio? Ostavi to. Gdje si urovio, pitam te. Izvijem. Reci mi. Evo ti. Reci mi gdje si urovio. To ti ne dam ništa. Urovio gdje ne pita niko. Evo onda. Evo. Uzmi nek imaš da te popravi ako bude kuta. Imam ja brku. Drži, sad vamo. Ja mislim da je vamo, ba. Jes. Jes. Nećemo ovdje, ja ne bi ovdje u nedaru. Ispustio ti stream. Aha. Onaj. Jesmo mi ovdje, nismo ovdje, ali što je ovo, ba? Ko je ovo? Haram. Pa trebao bi ja ostaviti ovdje ove stvari, koji će mi kurac? Ostavi sve što ti ne treba tu. Samo treba uzeti ovaj lapis laznuti ili blokao, ja ću to uzeti. I ostalo što treba uzmi, što ti ne treba. E, imam Irona, sam isto našao, treba li ti šta napraviti od... Evo ti još ovog lapisa ovdje laznuti. Ne treba, imam 16 blokova, to je 16 puta 9. Evo ti ovo, halo. Nemoj mi ništa bocati, ali sam punjera. Pa govoriš da imaš Iron, moram ja pobocat ovdje u ovo smeće. Pa evo te napravim sebi stvari od Irona, sigurno sam pretkratiti ti. Nis. Što ti imaš, imam takve su umije? Imam ove dvije jabuke i zlata, mogu smo napraviti još jabuka. Imam je ovu supicu, čekaj. Jebem ja ovakvu supicu. Mene uzubilo. Baš vama. Jerhem u kela. Dada li ja tebi jednu jabuku zlatnu? Dada jebuo te jabuka. Dajem te video mantiba. Pa je nosaj ti ako ću. Možda nešto napravim od njih. Možda sjekiru ili pikeks da napravim. Šta nam je, pikeks nam ne treba, jel da? Bolje je sjekire, po jednu sjekiru nam. Pa eto, po jednu sjekiru nam napravim. Možda je enchantama malo. More, hajmo probati. Čekaj, sam da napravim ja ovih bookshelfa. Napravi sebi čizmice. Čekaj, vidjet ćemo kog časti. Tako. Tako. Kako se pravi bookshelf? Odug manje. A, treba drva s ovih strana. Imam 6 mrkvi, još ti baciti lukanđu da bacim. Nema mrkve bacati, baci meni da ih napravim one zlatne. Ujes vrisno jevo te mrkva kodre. To je našao dobro hran. Šta ću im prizmarin kristalom batit će, a ovo ne treba nikad. A jasno, to nam nikad život nije zapravo. Vidi šta imam ovi ba zebanci. Koji zebanci? Ovi. A šta je ovo? Vlaj, možemo efficiency 3 na sekiru udati, sad ću nama napraviti diamond sekir.
Jedna, druga. I ostane nam još 8. Evo te. On ne bi koliko efficiency 3, ha? Koji si legal? 8. Da, ja sam 28, bac me. Čekaj, čekaj, neće efficiency ba. Pa to ima, evo ima efficiency 3. Sve efficiency i meni. Neće to. A šta li to povećava? Efikasnost. Samo kad, jel to pojačava udarac? Ili... Ne bih rekao da je, mislim da je samo za drva ono, ima veze. Ono je već nijak. Vidio. A da ima mač ovaj, ajdo. Ja ću odmah ovo korist. Bogam, nešto izlazi iz ovog, na akse zvukaju čuju. Viško je. Pa ima tamo. Pa i konj ušao u nedrbu. Sad moram ja sad ovjer, imaš ti onu silk touch sjekir? Vidi ba isto napada Iron X i Diamond X. Samo što je ova brža. Jeba, šta si ti pitao? Imaš ti onaj silk touch sjekir? Ima. A daj da ove bookshelfe. A u ovoj kutiji je. Ja ću uđe. Hajde imam ja i ovaj pikex, sad ću ja s pikexem jedan to. Ne možeš pikexom ovo basu te. Što ne može? Ne moj ti. Ovo, jel se kraši ova zlatna eran, jel moguće? Jes, jes. Aj pa ćemo neđe na drugo mjesto opet probat napraviti ovo pa ćemo vidjeti kakve su pravce. Bore. Uzmi krevet, ovo je moj krevet će stvari. Ali moraš mi ga vratiti. Gdje? E, ja sam pun, jesi ti pun? Nisam, pobacao sve. Hajde nosi nešto, hajde evo tebi nosaj Diamond Emerald ovak. Evo nosam ti krevet. Šta je Alion? Ma, onaj tvi. Pa šta mi ovo bacaš koji kurac? Nisam te, to sam bacio tamo u smeće, pa ti u... Jesi kurac, sad mi ga ubaci. Morko je da napravimo. Tvica. Usra se ova čvela. Šta li bilo kad bi sa silk touchom ovu košnicu otkinuo? Probaj. Aj ti imaš onaj sekiru silk touch. Napači me pčela. Napači me, sačka je opijedno. E, sam sekunda. Vidi, možeš uzeti, jel? Halo. I ja. Ida da vam ništa.
Rabani. Ko je ovo mene ogradio? Pa noć, šabane, satrali bi te, hajde lezi tu neđu u toj rupi zaspi pa da se probuji. Nije valjda da je noć stigla. Morat će ja onaj uskoro... Otiš, treba nešto Ari pomoć. Nemoj. Jesi me zagradio kvalitetno, ne mogu ni postaviti krevet. Ja lezi. Ne mogu postaviti krevet. Ispod se. Prolio frajer kapo. Jarko, izbacim još ovih zlatnih jabuka. Pa skriper iza te. Iza tebe je kriper. U komu jebe mater? Jer imam rana pičkasta. No, polio frajer kapo po laptopu. Ja. Izvadio, rekao mu ja da izvadi hard disk, imao tu pjesama pun kurac, znaki šta je pravio. I ne zna Fred da priključi sad u računar, pa hoće da dođe da vidi jel mu ostalo sve tu, da mu se nije sjebao hard disk. Pa hoćiš ti sad, hoćemo li igrati ili? Pa još koji minut, pa onaj, isključi se ja doći, onda vidimo to. Ne znam koliko će ostati, ako ne bude dugo, vrat ću se ja opet. Ne znam da li imam kakvih obaveza. Šta imam hodit? Sam da se pogubimo, da se ne moramo naći nekako. No imamo koordinata, ako se bude zujalo, zujiti. Ti si odravio nešto. Ma sad bacio smeće, kad za tako poslije nisam mogao spavati zato što ti ne spavao. I nugete bacio. Četiri imao, ne znam šta će. Pa što ih ne daš ciganima? Pa ne mogu sad, imam. E, znaš šta će, ja mogu sam, mogu smo pecet. Ali nemam mrežani pokoj. Lele mudasti. Ajmo, ajmo peću neku, naći neđe pauk. Gdje? Ustajemo već vidio ovdje. Da, trebali smo onda po mraku paukove gunjeti. Jebi ga sad tek dok. Da je u gripera. Gdje će paukove biti po ovako lijepom mjestu? Pa u pećinom. Ja nemam pojma gdje ste još. Popeo se gore, e vidim jednu pečinicu. Vidim ti ovo tvoje drvo kurčevo. Vidim taj vrace. Stani, dignu gravu gore. Vidiš nabogu. Glavu gore mala. Ha? Ma dole onaj zombi hoda po dame. Vidio sam. A ono tamo pečin, tamo yes. Moglo biti pauk. Ima neki drugi način da se nabavio na mrežu? Ima. Da udaraš paučinu. Onu... Da je silk touchom dotak. Ne moraš silk touchom. Nemoj koristiti ovu diamond checker terane dok. Što? Nema tu ništa. Eno tamo na akje pilje, a nije. Pa dok je ne napucamo, sturit ćemo neki sharpness na nju, neke zajebance.
Vamo, jame, rabane, šta je ovo? Odakle smo došli, vamo? Odande. Treba turp neki znakova. Ma znamo odakle smo došli. Kad izađeš, izove sam kravokinje. Pošto bi zlatni mrkvi i jagoda. Strijelac. Vidio sam tamo kerove, vamo. Trebaju nam strijelci. I kosti. A što te malo ne osvijetliš? Moj rap posleti. Volim ja po mraku. Ništa sam ne vidio. Bolje na streamu izgleda u mraku. Ne, tu ništa. Može vamo, ima vamo nato. Jo, jo, mi pauka tražimo, mi to čekamo noć da padne i dođu sam. A i opet ne bi došli kad bi došla noć. Dođe, dođe, hajmo tamo na učistinu pa ćemo se otimati te raz. Imam, hajmo i hrane kakve ti bavite hrane, makar ti izvod. Evo ja berim ribe, sve. Ovi kokoš mene zanimaju, ima tamo krav. Ne mogu da udarim ribu, jebo i riba. Hoćeš to pa ganjat, izađi gore pa pik, da. Da, tamo pobio i sve. Oj, peći mi, ovdje, ovdje mogu li pao. Aj, creeper i ja bi onda mogu. Iz dojke. Ti se vratio tamo kući, jel? Nisam, nisam, evo jedno je peći. Odmah desno odaviš od gdje smo sad bili. A kom to ti ideš kući, pa? Išao dvije krave dobijem, sad ću kada te ću reći gdje sam. Sad ću kada tebe vidjeti. Tražim ja imam kakve živine. Evo te nalivat vidim ja tebe, evo vam skačem desno te. Jer ga ti je uhodu na okru. Viš na brdu vamo desno. Idem ribe ba vam tražim. Ne tražim tebe, da pofata malo još. Da se obezbijedim. Ali bit će smor pecat onim prvim štapom, oni to nije ništa nisam. Pa dobro, to je samo da graba kad nema riga. Ja sam noć nešto nisam mogu spavati, ran, nikako. I ušao da se smorim, da kopam dijamant i nađem po trnicu. Pa kog si kopao jebote, ali... Nisam dugo, možda... On brzo ide, ba, znaš koliki su, ovo su bila, mislim, u dva ona jezgra, ovo sa naš. Jezgretina. Eh, eto ga, ja se vraćam nazad. Iako se budem znao vratiti, vratiti. A ja ko prvi dođe do općine kaže koordinate. Jebe, ja sam blizu. Da nisam prozuja. Veliko je ovaj petić ima, želi kako što ovi svijet. Eno ga, našao sam ja. Našao i ja. Čele mi smijete i jebo ga pčela. Jesi uspio silu tačom ono? Ja sam popkod tebi bo. Košnica? Vidi fakat. Prejako. Malo prije sam vidio kjera ovdje uočno. Ali nemamo kosti. Znači noć nam treba za pao kjera. Imam ti ja dvije koste. U tom tek sad kažiš, jel da je dobro znači. Sad si pitao. A šta će taj tjeran da mu žaban popravi to nešto? Ma da priključim kod sebe. A šta je prolio? Kafu.
Morao sam to rabanu desiti. Raban tu li u kojoj kofreve dijamante, jel slut, pogledaj se. Ispade mi krevečić. Što stavio dijamante u ovaj kofre? Pa neka i šta. Dobro, ja sam nikdo rekao. Bolje je negde izginem sa njima. Pa izginut ćeš i to kako će početi početka ovaj hard tour. Ako ne, mi sad prekucavamo, vidjet ću neginemo 100%. Misliš? 100%. Pa upet sad ćemo creepera i kad ga izvučemo, eksplodirat će nam u inventaru i ubit će nas. Mhm. Ništa tamo. Ma ja sam dobar s mesom, treba li tebi? Evo kuha. Pa dobar sam, nije lošo, ali nek ima vazno. Imam ti ja, ako ću 8 steakova da ti bacim. Čega? Neće, neće. Jo, kako glupe stvari daju, sad sam, no da. Evo na pickaxe za duše efficiency 3, mogu sam nam ja to turtobojiti. Na pickaxe ima efficiency 3, jel? Ja, na pickaxe. Koliko je? Ma 20, imam ja 28 mislim, ali sad ću napraviti ja nove, dvije i... Ovo šta? Od Iron. Napravi srba, daj mu da jedno. I stavi to. O, nemoj staviti, napravit ćemo obje ako... Ali ja sam mišljel što ću vam ove dijamante za armor jebote oružje. Pa dobro, ali ako hoći jedan pickax da je čentaš, onda napravi daj mu da nek ima. Šta to su tri, ona, daj mu da može naći. A zašto će, zašto će to? Za kopanje, nekoga. Pa dobro, ali isto ti je ko Iron, otprilike. A šta još na njega staviš? Efficiency, jer ono, da bi... Kad budemo kopali tu. Ima li fortune ikakav? Bolje bi nam to bilo. Pa nema. Da imam li ja slučajno to. Gdje je na enchanting table? Ajde ga. Efficiency je ovoj efficiency. Ma ovaj ćemo mi nama tu trapu mu slatiti i završiti. Gdje mi je lapis? Daj malo lapis, evo malo. Imaš u kantinu. Evo ti kosti ako budeš kjera vidio. Oj, dobio Fortune 2 na ovo kad sam sad... A vidiš, jebuo li te Iron u guzicu? Al, pa su još bolji, što? Lako ga je, lakše ga popravi 10 puta. Ma ne bi onaj ni popravljio, neš igrat toliko dugo. Jo. A na ovom imam Breaking 3, joj kad bi ih sastavljala. Koji ćeš da dam, možda ovaj Fortune? Sve jedno, čekaj, da pobacavam. Da dam Fortune, ja kopam diamante, ti ne kopam. Sad ću mi pogin dok se budemo s ovim jednom, evo ti ovo na pod... Ko je ovo? Šta je ovo? Pickaxe nek se nađe, hajmo tamo na neku livadu da se borimo sa ovim zombijima. Ja bi se trebao ukopat da krenim lagano. Hajde, šta da? Pa da krenim lagano. Če ćeš? Pa da se obuć i onaj... Što se ukopavati, samo izađe rano što mi želite. Ma ja, ali neka me opet ovdje sigurni sam. Ništa, hajde naj... Doći, a valjda kasnije ako završi ovo brzinski. Hajde, pa, valjda ja sam neću u šta drugo, ali možda neću, ne treba ni čići. Hajde, hajde, čućemo se uvodno kasnije. A, pobude, nema ni veze. Daži se. Hajde, u pamet. Hajde, u pamet, tako.